Poštovani prijatelji, dobar dan. Drago mi je da mogu da vas pozdravim i da u vaše i moje ime pozdravim naše uvažene goste, predsednika vlade, ministra Darka Glišića, ministra za javno ulaganja i ministra Nikolu Selakovića, ministra kulture. Mi smo upravo obišli završne, finalne radove na ovom multifunkcionalnom kulturnom centru i ovaj objekat već prima stanare i bit će u funkciji, potpuno funkciji i otvoren za građanstvo do kraja septembra. Ali da se ja malo vratim u istoriju, 10 godina unazad. Mi smo ovaj dom vojske kupili od vojske tačno 2014. godine, mada su pregovori sa vojskom trajali malo duže, za negde procenjenu vrednost od 900.000 eura. Vojsci smo dali 11 stanova, a razliku smo platili u novcu. Ali kada smo postali vlasnici doma vojske, pitali smo se šta sada radimo, jer objekat je zaista bio u lošem stanju. U podrumskim prostorijama se izlivala voda, kanalizacija, prokišnjavao je krov, energetski potpuno neefikasan objekat i potpuno neuslovan za poslovanje. Onda smo smogli snage da uradimo projektnu dokumentaciju i naravno obratili smo se vladi Srbije za pomoć u rekonstrukciji. I naišli zaista na veliku podršku. I na podršku Ministarstva za javno ulaganja, i na podršku Ministarstva kulture i vlade Srbije uopšte. I ja vam se još jednom zahvaljujem na toj ogromnoj podršci, jer ovde je uloženo 516 miliona dinara. Ali smo dobili... zaista reprezentativan objekat. Objekat u centru grada, objekat koji sa Domom kulture čini jednu funkcionalnu celinu, objekat gde će ustanove kulture koje nisu imale dovoljno prostora da dobiju prostor, one koje nisu imale uopšte prostora da dobiju prostor, ali će ovde dobiti prostor i neke organizacije koje se bave plesom, baletom, folklorom, sportske organizacije itd. itd. Podrumske prostorije će biti potpuno u funkciji i to je prostor od negde preko 1000 kvadrata. Mi se danas, sada trenutno nalazimo na prizemlju, u sali koja je nekada, a verujem da ima ljudi koji to pamte, bila mali restoran Doma vojske, a pogledajte kako smo divnu sada salu dobili koja može da bude za potrebe održavanje raznih književnih večeri, panel diskusija, okruglih stolova, koja može da bude potpuno u funkciji zajedno sa predivnom salom Doma vojske, koja je takođe apsolutno potpuno nova. I ja ne bih da zaista kažem renoviran, ovo je potpuno novi objekat, jer je urađeno sve, i što se tiče nameštaja, i što se tiče instalacija, klima, naših instalacija, fasada, čak smo izvršili i nadogradnju. Tako da će i ova sala Doma vojske sa 600 sedišta biti u narednom periodu ponos našeg grada. Na prvom spratu se već nalazi biblioteka koja je useljena, koja je počela da prima već svoje nove članove sa fondom preko 90.000 knjiga, sa preko 2.000 članova, što je zaista dobro istaći, jer Pirot ima čitalačku publiku, a biblioteka nikada nije imala svoj pravi dom. Sada je udomljena na jednom predivnom i lepom prostoru. Posebna priča je nadogradnja Doma vojske, čitav novi sprat smo dobili, sa 1200 kvadrata novog prostora i tamo je, kao što je premijer mogao da vidi, već polako se useljavaju start-up kompanije, kompanije iz IT sektora i inovacijenih tehnologija i meni je drago da to u Pirotu ima. Neko se začudi odakle IT sektor i IT zajednica u Pirotu ima je i potreban je prostor za njih. Tako da zaista mi kao grad dugujemo zahvalnost vladi Srbije što smo dobili ovakav predivan objekat, a ja bih samo istakao još jednu činjenicu, da je ovaj objekat i ovaj cilj, da tako kažem, otvaranje Doma vojske, jedan od 20 ciljeva koje smo mi kao lokalna samouprava promovisali krajem maja meseca ove godine i kada smo rekli da je to 20 prioritetnih projekata za period od 2024. do 2028. godine pod sloganom Pirot dobro mesto za život. Ja sam siguran da svi vi vidite naše napore, da ministri rade danonoćno, da vlada Srbije radi danonoćno, da mi iz lokalne samouprave se trudimo koliko god možemo, da svaki deo Srbije, da svaki deo Pirota razvijemo i da nam i Srbija i Pirot budu dobro mesto za život.